Da li ti se možda ne sviđa? Pa naravno, muvamo se, sviđa mi se. Objasni, ajde. Mnogo mi se sviđa. Pa znači, sam i naočanama koja se ne sviđa. Jo, a te kad iskine da viš kakav je. Šta kad skine? Naočare kad skine, znači, dečko je prelep. Pogledajte, ljudi, molim vas. Nema lepšeg dečka od njega. Imaš mišiće da otvoriš vrata. I pokažeš cel stan. Ali koji stan, srce? Koji? Znači, loži se na stanove. Ne, nego pitam tebe. Ovdje se loži na stanove. Da li voliš ti devike? Da li voliš ti devike koje su ono pričljive, koji su ono, znači, kao što one priče, kao što ona, na primjer, priče, ili ne ono čutljive, ono, da vodiš ti glavno reče, ti kažeš. Da li voliš zahtevne devojke, na primjer, izađeš u grad, negdje se, na primjer, ona kaže, ja hoću to, ću idem tu, hoću tu, da li to voliš? Može, ako se slažemo zajedno s Ugljeđiću, nije bitno. Ne volim idem stvari koje samo ona voli, ja ne volim ja. Znači, hoćeš svako želju da ispuniš devojci koja, šta ona pomisla? Ne bi svako, upravo to. Znači, ako ja nešto ne volim da jedim. Na primjer, ona ti je devojka za mi. Stani, a da vidimo da volimo neku istu stvar. Kako se zove... A je, na primjer, koju muziku voliš da slušaš? Naravno. E, a ja zabavnu. Ćao! Naravno. Nisi moj tip. Pa malo mix, seri, kako se... Malo mix. Nisi moj tip. Kako na kraju diskoteke, koje slušavaš pjesme? Zini, da ti kažem. Šta, sam slušavaš kad dulje zavarna, posle naravno ideš kući, jel? Do 12 budeš, posle kad krenu naravno ti ideš kući, jel? Ja slušam sve, ali više volim zabavnu. Pa zabavno traje do 12, ja najviše, gdje god da izađeš. Kod tebe, kod nas. Dobro, da te pitam nešto. Ja puštam u kaficu šta hoću. Aleksandra, jedno pitanje, jel može? Pozdrav za... Neću da kažem sve. Dobro, ok, da. Pa nema nikog. Pozdrav za najče kafiće u Barajevo. Ako je on takav, kako bi prokomentarisala Marka? Marka? Marko Kralj zna za fore, brate. Znači, može da bude taj neki bolji drug? Ma najče je, brate. Nema tu šta. Ovdje kad sedite, bra, ja tamo. I kad nešto, kad smo u live-u ili nešto, ja se kinam. A ima ovdje, sedi ovdje jedan visoki, neki Stefan se zove. Kakav je on? Ti, a? Ne znam, kakav je on? E, pa Stefan je, brate, stvoren za voditelja, mogu ti reći. I ja mislim da će baš on da radi taj posao. Uverena sam u to. To se vidi. Po čemu si to zaključila? To sam zaključila po tome što, bukvalno ko da čitaš na papiru, znači... Javljaju mi. E, ajde ti javljaju, ali ništa, znači stvarno, svaka čast. Ništa novo ne kaže, sam me nikako. Kako se zove, ja ti želim svu sreću, uspeš u tome. A što, jer se nisi... I mi svi, evo, mi bi te podržali da ti budeš moj. Kada si me prvi put videla i sve to što, zar si pomislila mu nešto drugo? Evo, hoćeš iskreno, kad sam te prvi put videla tamo dok smo čekali, ja sam mislila... Jesmo se videli. Vidi koji pedera ovo, brate, ovo. Da. Ali dobro, kad sam to upoznala. Da, i? Znači, postoji mogućnost za to što kažeš? Ja mislim da postoji mogućnost. Šta mogućnost? Znači, uverena sam, brate. Da, ajde.